kad čekaš je, ideš u svoj stran, čoveče Božji. Tu sam ja, nemoj da brineš. A ti, brate, zajedno sa mnom ima se smiješ svima. Da! Naravno. Direktno ovdje, ja moram putovat. Trebam se voziti 5 sati do kuće. Ja si ti rekao, tu... A? Aha, sa Đakovim ovim, jel? Pa dobro, nemoj da brineš. Ja od tebe nesam... Rekao sam 100% ti veri. Nema pitanja, pod pitanja nema ničega. Mozak mi radi, ne brin. Juče 25, ko je bio 25? Jovana je bila 25. Savo, brate, ti Beri trebaš da veruješ. Ja tebi veru, ti meni veru. 100% mi veru. Ne bi zajebo da se ovoliko lovim ja protiv sveta, celog, brate. Razumeš da ti sada budeš ono... da posumnješ u mene. Ja sam svi protiv mene. Znači, tako da nemoj da sumnješ uopšte. Ja sam tvoj, brat. Samo tvoj. Boli me kurac. Da li sam najomraženiji, da li sam ovo... Brate, ništa mi ne zanima, ti me zanimaš. To je to. Gledalci neka... Gledaju, vidjet će sami.